pročitali ste naslov ovog videa, istina je, ja danas igram Roblox sa dugačkim noktima. Ako se slučajno pitate odakle meni dugački nokti, zašto će mi dugački nokti, onda niste pogledali video na mom drugom kanalu Kings Jovan, obavezno ga pogledajte da vidite ceo proces stavljanja mojih noktiju, i to dugačkih noktiju, i šta sam sve radio sa njima. Također, ako niste, priključite se Discord grupi, link Discord grupe se nalazi u komentarima i u opisu ovog videa. Tako da, ako slučajno niste vidjeli video, onda 3, 2, 1, sad. Ovo su moji nokti, kao što vidite, ovo su dugački, beli nokti neki, ne znam nija šta. Kao što vidite, nokat na srednjem prstu više ga nema. Evo ga bukvalno ovdje, moramo da ga zalepimo. Pa neću da vam kažem, pogledajte video na drugom kanalu da saznate zašto mi je otpao nokat, kako je otpao i koliko je zapravo to bolelo. Ok, ljudi, zalepili smo srednji prst i sada možemo da igramo Roblox, ljudi. Da li vam se sviđa moja nova maska za telefon? Baš je lepa, vidite kako mi je telefon estetičan. Da, uglavnom. Idemo da igramo Roblox. Znači, uglavnom, ono što sam ja čitao na netu jeste da je jako teško igrati igrice sa noktima, zato što teško je vidjeti gdje trebaš da ideš zbog noktiju, i generalno jako je teško pisati noktima poruke, tako da sve ćemo mi to da testiramo u Robloxu. Tako da idemo odmah sa ovom igricom, prvo idemo lako, a to je, igrat ćemo, ljudi, malo Brookhaven. Brookhaven nije nešto mnogo zahtjevna igrica da ja nešto se tu mučim, jedino što trebam da uradim u Brookhavenu jeste da pišem, tako da sada ćemo da pišemo u Brookhavenu, da vidimo da li ću umirem, da li ću uspjeti da pišem u Brookhavenu. Jao, vidite, ja sam zvezda sisi u Brookhavenu. Iskreno savršeno, imam ženske nokte, Roblox avatar ženski, tako da idemo odmah. Čekajte, moram da otkopčam ovo, mogu ovako da funkcionišem. Ok, uglavnom, idemo, znači ovako, kao što vidite, joj, igram sa dugačkim noktima, ja ne mogu da verim, ovo je tako čudno, iskreno, dobro, ajde da napišem u chatu nešto. Ajde, evo ga, ovako, ajde! Ljudi, ne radi. Ljudi, ne radi, brate, vidite, klik ćem na pro... Evo ga, evo ga. Okej, uspjeli smo, otvorili smo chat. E, sada ćemo ovako da napišemo... Hello, guys... Oh my god, Joj, guys, it's me. Evo ga, hello guys, it's me, evo ga. Joj, hello guys, it's me, joj, evo, vidite, napisao sam chat, jo bože, što je ovo zanimljivo, ljudi, evo. Napisali smo hello guys, it's me, evo, hoće neko da mi odgovori, kao, halo, zdravo, jo, čekaj, okej, dobro, kako je ovo, okej, neko mi je napisao okej. Marš, bre, šta okej, bre, trebaš da kažeš, oh my god, to si ti zvezda, najbolja zvezda ikada Robloxa. On meni kaže okej, bože me sačuvaj, dobro. Okej, ne znam šta da radim u Brookhavenu, iskreno, zato što ono, ova igrica nije nešto mnogo zahtjevna, niti nešto mogu da radim sem da pišem. Tako da, kao što vidite, ja sam pro in typing, evo, vidite, pro in typing, bukvalno, pogledajte kako sam ja to odlično uradio, bukvalno, to je to. Kaže, dođite u ice cream shop za devojku, ice cream shop za devojku, ovdje se, evo vidite, ova mala hoće da ima dečka, čekajte vidimo ko je ova, Maja single in real life. Pa naravno da si single in real life kad igraš Brookhaven, bože me, sad ću vidjeti što mi. Dobro, okej, idemo dalje, dobro, ajde, okej. Znači, iskreno nemam šta više da radim u prokletom Brookhavenu, tako idemo samo dalje, idemo da igramo nešto ozbiljnije, ovako. Hajde sada da igramo neki obi, zato što, kao razumijete, ja sam jako loš u obijima, pa da vidimo kako ću da funkcionišem sa dugačkim noktima. Tower of Hell, hajde igramo Tower of Hell sa dugačkim noktima, mislim da će to biti preuzbudljivo. Ljudi, obavezno lajkujte ovaj video ako još niste, idemo lajkujte video, znači obavezno morate da lajkujte video. Igramo Tower of Hell sa dugačkim noktima, čekaj, ajde ovako, ekran smanji, okej. Čekaj. Sunce ti polovim, proklet bio, majku ti tvoj, ima sve nokte da polovim zbog ove igrice, ajde idemo opet. Joj, ovo me, ljudi moji, vraću moj, pa skoro prvi video, a to... A to je kako igram Tower of Hell, sjećate se one pesme? Ubit ću se ja, a ubit ćeš se i ti! Ne, zaboravio sam kako mi ide pesma. Ubit ću se ja, ubit ćeš se ti, a ubit ću se i ja, da, tako nešto. Uglavnom,
Ajde, idemo, čekaj, čekaj, joj. Ja, ovi nokti, kunevam se, čekajte, ajde, idemo, idemo opet, ajde, čekaj, čekaj, čekaj. Ne, a stvarno, vidite, vidite kako se ja žrtvujem, ja bukvalno snimam Roblox video, igram Tunnel of Hell sa prokletim dugačkim noktima. Znate li vi koliko, to je stvarno jaka, velika hrabrost, iskreno, zato što, joco, zdravo, nikad nećeš biti gas, se zove, bože me srbe. Joj! Ubiću se, kunevam se, ja ću da se, ja ne mogu ovu igricu, i šupaću sve nokte, kunevam se, sad trpalujem sve nokte, vidjet će. Skoči ovdje, skoči, možeš ti to! Dobro. Nećemo da se nerviramo, ljudi, nećemo da se nerviramo, ajde. Ne mogu da mrdnem od prokletih noktiju, ne mogu! Ne mogu da mrdnem od prokletih, noktiju, kunevam se. Ne mogu. Ju, ja gola. Okej, ja ne znam što se ovdje dešava, iskreno, ja ne znam gdje sam ušao, kakav zere sam ja ušao, ali ne mogu da mrdnem od noktiju, ne prepoznaje mi prst. Ne prepoznaje, evo vidite, ne prepoznaje mi prst odmah, ne prepoznaje, evo vidite, ne zna, ne može. Ne mogu da igram kad imam nokti, ne mogu. Eto, suncet, vidi, nema, evo vidi, ja mrdam, evo vidite, mrdam, neće, evo, neće. Oj, sun, ne mogu, bolude, ja ću da plačem, majke. Ne mogu, znači, em mi duva, ljudi, ovdje vetar, polomit će mi prozor koliko duva vetar danas, em, ovi nokti ne mogu da funkcionišem s ovim noktima, ne mogu, vidite, ne prepoznaj mi prst, znači ja čim, vidite, kliknem ovako prst, noktima na ekran, vidite, meni ne prepoznaje prst, ništa, razumete, znači, mnogo je, vidi. Ovo je mnogo teško, ljudi, ja majke mi ne mogu ovo, joj, bože me, sad ću me čekati, ajde, skoči ovo, ma! Joj, da nije ovoliko bio skup telefon, ja bi ga polomio, sad ako nemam se. Ali bio je skup, ne mogu da ga polomim, žao mi para, iskreno. Čekaj, ajde. Znate, jedina dobra stvar oko noktiju je ovo, kunevam se. Ne mogu, idemo dalje sa sljedećim, ja ne mogu više ovo. Ljudi, ovo je bilo katastrofa, hajde sada da igramo igricu koja se zove realistični driving. Znači kao, vozimo kola, ajde da vozimo kola sa dugačkim noktima, ajde vidimo da li možemo, ajde, idemo. Idemo, ajde, kako da vozimo kola, ajde, čekaj, ajde, gdje se voze kola, hoću da vozim kola, ajde. Vidi, ova vozi kola, ova brat ima rep, ovo i ne može rep da stane u kola, brate. Okej, ajde, kako da vozimo kola, ajde, hoću ova kola, ajde. Ajde, evo ga, ajde idemo, vozi kola, ajde kako se vozi kola, šta je ovo? Evo ga, ajde kako vozi kola, to, ajde vozi kola, to, dobro, bre, jo vidi, jo vidite koji sam pro, ja vidi ovo, to bre, brm, idemo, oh my god, vidite kako vozim kola sa dugačkim noktima, pogledajte, oh my god, to bre, ne, okreni se, ne radi, komanda, ne radi, Vata, ne radi komanda, bre, ne radi komanda, vidi, ne radi, nije do mene, nokti ne rade, evo, vidi, zaglavio sam se, alo, u pomoć, kako da se odglavim, alo, ju, pa šta sad radim, sad sam ostao na ulici. E, ovako, ljudi, sljedeća igrica koju želim da probam se zove Recoil, znači Recoil je iskreno meni jako zanimljiva igrica, to je kao pucačina, ljudi, iskreno ja sam jako pro u ovome, ali hajde da vidimo da li ću biti pro s ovim dugačkim odvratnim noktima, iskreno ne mogu više, smorile su me, mnogo sam se izolirao zbog, evo ga, ok, idemo, čekaj, ajde idemo, ajde, sad ćemo da pucamo neko, gle sad, ajde idemo, čekaj. A, jeste vidjeli? Oooo, koji pro! I sa dugačkim noktima, alo bre, ja sa dugačkim noktima killova ovog, brate, sa dugačkim noktima, alo. Molim te, imam dugačke nokte i igram bolje od tebe, beži bre tamo. Pogledajte, a? Jeste vidjeli? Double kill! Ostvario sam double kill sa dugačkim noktima, pa vi vidite. Oh my god, koji pro, brate, imam dugačke nokte, vi nemate dugačke nokte i ne znate da igrate. Pa alo bre, stidite se, iskreno stidite se, majke mi, muško za dugačkim noktima vas pobeđuje u ovoj igrici, stidite se, mene bi bila sramota. Sada kako da skinem ove nokti, iskreno nemam pojma, valjda samo ovako. Ljudi, pogledajte ovo, evo skinuo sam nokat,
Je, brate, pogledajte na što mi liči prst. Dobio sam infekciju, kunavam se. Uglavnom, ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Evo ga, skinuli smo. Znači, to bi bilo to za ovaj video, ljudi. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajko. Uglavnom, skinuo sam ovaj, a ovaj drugi ću van kamere. Tako da, ljudi, to bi bilo to. Hvala puno što ste gledali ovaj video. Nadam sam se svidio. Ako jeste, lajkujte ga, pišite mi u komentarima šta dalje od ovih izazova da uradim. Ne zaboravite da uđete u Discord. A mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!